chez Café, ben, j'ai un petit maison. Oh, mi la gente gai a l'esprati. I milicenzi ti poi scuto da mi natovare. Verrate pa posle da idu u Vlečovu poljanu, tamo da pregledaju oni vodenice te drugete, a on će pregleda moj. Samo što izlaziš. On navali na mene. Hele Bošće. Hele Bošće, ako se opirem, ba to mi ga ima da čujem. Či iskoči da me brani, čo te nam biće. Gotovi smo svi. Svima stradamo. Tako da plaćem. Po čega celivujem? Prvi put. Ozu. Da se pa bi i zaradova misli, ja sam ga zavolela. E men došla. Radim britvu tu. Idemo od Cvičan pustinja. Posle toga, on si odmah otide mi jezima, a ja trk. Bata Mike, to što si tu ili videl to, ne je tika. Ne, ja sam se dala koliko tebe da spasim, da ti spasim glavu. Ali, ajde sa, čuo si na koju stranu oni oti došli. Bača, ja je drugu, vidi br preko gradeca, na... Spasavaj se, bada mi ke učen si čovek, ko si lipnu po planinu, to ti li će promeniš, ti će promeniš politiku. Samo mi praniš muku, bre, bada mi ke pa vidiš li, okaju nje, se slušavaju bio. No se vede. Pa svi u ovo ludo vreme radimo što možemo. Če mi se osvetljeno, djeca? Pa kako kod nas? Otvori torbu tu, dadom ujedinje to što sam si zamenila, ako nema, da se vrne i da mi se zahvali. Mani se čoveče od zahvaljivanje, pa iste mi ljuče. A on mi naredi da idem pri majću mu i sve kakvo da kažem sve na narod. Bože, što mi je pa taj žena pomagala posle. Pa dade mi i med i volnu za djeca. Čine, da si ne mažujem gradinu. Idem ja, kad sreto tetku mi jortu. Ona jedina u familiju s meno radiše. Podmeri me. A mu neka tom. Ti teška li si? Bože, tetko. I kakvo trobeš? Kako? Teška ja, a mužu nema. Otideš. Sredan, ja pravo kod baba jedu. Ona, ara, to si inače žena. Ništa ni lepša. Sve. Ete, da znajete kako sam živela. Patila ili grešila, sudetite si sami. Postali ste čoveci.
se ripnuše, pa me celivaju, pa me pregrčaju, pa... I dojdoše čoveci iz Beograd skola i uzoše mi devojče djeta u Beograd da čuvaju tamo njenja dečica. A one pa odmah na Mitranoj doše rabotu, pa i on otide tamo u Beograd i zaposli se. I ostanem sama sa Stevanom. A on ne. Mamo, kad završim osmi razred, ja ću idem u Beograd, da me ima i tebi da si vodi. Sine moj lepi, samo ti idi u bolji života, men da si ostaviš tu. Tu si me Bog stvorio, tu si...